Navikli ste u emisiji za Beograd da nam mi gostuju lica naše televizije. Dragi kolege, danas sa nama autor emisije Srbija Realno, prezenter naših vesti i novinar, voditelj Ana Mandić. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Hvala na pozivu, Aleksandra. Hajde malo da krenemo zapravo unazad priču. Znamo negde na našoj televiziji šta radiš i to ćemo kasnije da pomenemo još onako da detaljno, što kažemo, prikažemo i predstavimo, ali u raznim sferama novinarstva si se oprobala. Radila si i Crnu hroniku na Fox televiziji, jutarnji program na BDV2. Šta ti je negde najbliskije, a možda šta najteže? Da, u pravu si, pratila sam i kulturu i upravo Crnu hroniku koju si navela. Radila sam i jutarnji program, zabavu, naravno kao novinar na terenu, jer bez toga zaista nema ništa, jer je to i srž novinarstva. Ali ono što bih možda istakla, izdvojila od svega navedenog, je upravo jutarnji program, zato što je to forma emisije kao i tvoja emisija, gde je potrebno da si informisan o svemu, gde govoriš o svemu i potrebno da imaš to neko elementarno znanje i da si upućen. I opet kolažni tip emisije koji najviše čak i čini mi se i interesuje gledalce. Kako ti se dopada Beograd ovih dana, ne svoje političke strane, ajde, to ćemo posle da kažemo, to ćeš i obrađivati u svojoj emisiji naredne nedelje, ali šta je ono što možda se tebi dopada, a šta opet što bi promenila i što bi volala da je drugačije u našem Beogradu? Da, što se tiče Beograda, prvi problem trenutno je velika gužva na glavnim ulicama našeg grada, zato što sam ja jedva došla. Trenutno je to da znaju gledalci, ali što se tiče Beograda, kao Beograda, to je mesto gde bi se uvek vraćala gde god bila. Vežu me lepe uspomene što se tiče još iz perioda detinjstva. Košutnjak, Topčider, 25. maj, Knez Mihajlova ulica i tako dalje. Zaista ima svoje čari kako god i koje god godišnje doba bilo, koje god vreme bilo. Ne znam šta bih promenila. Ne znam, promenila bih možda da bude manje gužve, više parking mesta u Beogradu, više prirode, da se malo više možda čak eto uloži u prirodu, parkove, zelenilo, da se obnove neka zdanja, eto to bih izdvojila. Tvoja emisija Srbije realno onako dosta je privukla pažnju, imaš jako dobre i aktuelne goste, sledeće nedelje kažeš baviš se ovim aktuelnim promenama u gradu. Koga bi recimo vola da ugostiš u emisiji i vola onako da se nađe preko puta tebe i da mu postavljaš pitanja koja misliš da su najaktuelnije? Predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić. Evo bi bilo treme. Pa on je već bio kao predsednik Srpske napredne stranke moj gost u jutarnjem programu na nekadašnjem Svet plus Info televiziji, ali nadam se da će do kraja godine biti i gost u Srbiji Real. Pa sigurno da hoće. Kaži mi, kada dođu stranci u Beograd, neki tvoji prijatelji, gde ih najčešće odvedeš? Svi stranci vole da vide noćni život u Beogradu, zato što smo apsolutno po tome poznati. Naravno i po tome što smo gurmani, pa nešto dobro da pojedu, uveče negde da se izađe i nezaobilazni su Kalemegdan i Knez Mihajlova ulica. Kaži mi, prošle nedelje, ako se ne varam, Udovičić Vanja je bio gost u tvojoj emisiji. Sada kada pogledaš unazad emisiju, kada onako snimiš je pa je posle pogledaš, jesi kritičar, sebe dosta kritikuješ? Da, apsolutno, samo kritičar sam mnogo više, znaš i sama, neki detalje koji drugi ljudi ne primećuju. Mi te kako vidimo, baš smo nas dve malo čas govorile, pa kako sedimo, pa kako izgledamo, pa kako postavljamo pitanja, pa kako su formulisana ta pitanja. Zatim vidiš tu neke sitnice i pojedinosti koje u samom razgovoru si koncentrisana na ono što ti sagovornik govori, ne vidiš. A bili su mi gost, tako je, ministar omladine i sporta Vanja Udovičić i gospodin Obradović, selektor teniske reprezentacije Srbije. I tema je bila upravo trenutna situacija u sportu, planovi ministarstva. Zatim što se tiče tenisa, Davis Cup, sjajni rezultati koje smo imali, jer ako nečim imamo da se dičimo u ovoj zemlji, to su najbolji ambasadori Srbije, a to su naši sportisti. Tako da jesam samokritična, kažem ti, primećam neke detalje koje drugi ljudi kad njih pitam za savjet ili šta oni imaju da mi kažu na to, kažu mi daj, nemoj da si blesa, apsolutno se to ne vidi, nije tako kako ti to predstavljaš i ostalo. Ali dobro, to ti s druge strane tera da napreduješ stalno, da radiš na sebi. Koji su ti neke, gde sebe vidiš za par godina recimo kao novinara, voditelja, kao urednika? Primi trenutno ovaj koncept politički, praćenje najaktuelnijih tema, zatim ti sagovornici iz branše politike, naravno društva, ekonomije i svega što uz to ide. Tako da tu ne bih ništa menjala. Pomenula si trenutno da vodim i vesti na našoj televiziji sa Bobanom Spasojevićem.
to su dva različita tipa novinarstva u smislu dobro prezenter vesti, to je faktografsko izveštavanje tako kako jeste. Crno na belo se prenose vesti, samo je bitno biti uverljiv i dočarati to gledaocima i da gledaoci veruju. A što se tiče emisije Srbije realno, trudit ću se da i dalje bude najaktuelnije teme u budući. Evo, mi sad malo vidimo novi promo za vesti i negde mi pade sad jedna stvar na pamet. Kada vodiš emisije ovog tipa sa nekim u paru, negde je bitno da ste istog senzibiliteta, da se dopunjujete, ali kako je kada vodiš vesti? Je li to takođe isto tako važno da ti neko prija, da kažemo, kao tip ličnosti da bi mogo bolje da radiš vesti sa njim? Apsolutno. Mislim da se Boban i ja to sjajno dopunjujemo. Evo, imali smo prilike da vidimo kako to izgleda i ostale kolege koje vode vesti, odnosno koji su prezenteri. Mislim da se sjajno dopunjujemo, volimo i da se šalimo i pre samog programa i nakon toga i čak i nekad i tokom vesti da komentarišemo, sugerišemo. Mislim da se odlično dopunjujemo. Naravno, bitno je i vizualno da to sve lepo i skladno izgleda, a i što se tiče i čitanja i dikcije i onoga što je iza kamera, što samo mi znamo, ali je... Što se ne vidi. Da, upravo to. Hvala ti puno na ovom gostovanju i da nam dođeš opet sa nekim lepim vestima kada je tvoja emisija u pitanju. Hvala tebi na pozivu i naravno želim ti mnogo sreće i mnogo uspeha sa emisijom za Beograd. Hvala puno. Mi nastavljamo emisiju za Beograd nakon kratke pauze.